U izveštaju za 2015. u 2016. godinu o tranziciji u zemljama u kojima je banka aktivna, Evropska banka za obnovu i razvoj ocenjuje da vlada Srbije treba da nastavi reforme kako bi se postiglo dugoročno održivo fiskalno prilagođavanje i konstatuje da je Srbija u pogledu fiskalne konsolidacije prošle godine postigla bolje rezultate od očekivanih. Dosledno sprovođenje strukturnih reformi predviđenih programom Međunarodnog monetarnog fonda, pre svega reforma javne uprave i državnih preduzeća, predstavlja ključ za postizanje dugoročno održivog fiskalnog prilagođavanja i poboljšanje izgleda za rast, navodi Evropska banka za obnovu i razvoj u dokumentu objavljenom na zvaničnom sajtu banke. Ključni prioriteti vlasti u Srbiji za 2016. godinu bi, smatra banka, trebalo da budu efikasno izvršenje javnih investicija, koje su, kako se dodaje u izveštaju, podbacile u 2015. godini, dok bi priprema i implementacija javnih investicionih projekata trebalo da bude ubrzana radi pružanja podsticaja dugoročnom rastu. Unapređenje saobraćajne mreže poput koridora 7 i 10 trebalo bi da bude ključni pokretač privrednog rasta sa pozitivnim dugoročnim efektom na direktne strane investicije i spoljnu trgovinu, ocenjuje Evropska banka za obnovu i razvoj u izveštaju sačinjenom krajem prošle godine. Također, kako dodaje ova međunarodna finansijska institucija sa sedištem u Londonu, potrebno je da se vlasti u Srbiji pozabave problemom nenaplativih zajmova, čiji je nivo visok čak i po regionalnim standardima. Preko potrebna fiskalna prilagođavanja će prema Evropskoj banci za obnovu i razvoj u bliskoj budućnosti zadržati privredni rast Srbije na skromnom nivou, a izvoz će nastaviti da bude glavni pokretač rasta podržan oporavkom tražnje u članicama Evropske unije. Srbija je, kako navodi Evropska banka, prošla kroz tri recesije u proteklih 6 godina, ali je u 2015. godini ostvarila oporavak. Evropska banka za obnovu i razvoj očekuje da će stopa rasta u 2016. godini biti veća u skladu sa povećanjem investicija, umerenim rastom izvoza i oporavkom privatne potrošnje.